Pozdrav drugari, dobrodošli u novi video na našem SSMods YouTube kanalu, jel tako? Red recenzija, red bildova, pa opet neki bildovi, pa nešto slično. Uglavnom, evo, trudim se da vam prošaram sadržaj, da to izgleda interesantno i dobro. Ljudi koji prepoznaju moj lični rad i prisutnost na sceni žele da im napravim bild, to nije tako nesvakidašnje, ali ono što je nesvakidašnje, a to je da sve manje ljudi želi RGB. Danas na stolu moj komšija tu blizu živi, želi da mu napravim jedan onako darkerski projekat, tako da ovo je neki build, bit će hlađen vazduhom, imamo AMD All System sa Gigabyteom, neću mnogo da vas davim, sve je tu na stolu, bacam se u akciju, vi u narednim minutima gledate jedan običan, ali neobičan build. Idemo.
BIOS poslednji instaliran, znači sve sam to namestio, sve u principu radi, sve je podečeno u BIOS-u, ostaje da se instalira Windows, naravno Windows bez interneta neće da radi. Ako niste imali prilike do sada, bacite pogled na neki video ispod, imate BD4 outdoor Wi-Fi router koji je fenomenalan za spoljnu upotrebu. Ja i dalje koristim ove male kutijice XD5 zato što su slatke jer možete da prenesete internet, što znači bocnete tamo gde imate struju, imate internet i bocnete u kućište i to je fenomenalna stvar, gde god da ste, gde god vam treba, imate žični internet, a kad smo kod interneta obavezno posetite SBB, uvek ima neka akcija 6 meseci za 1 dinar. Sad možete da kupite, pošto kreće i letnja sezona, možete da kupite tag uređaje preko njih na rate, da dopunjujete, ba svašta nešto. Eto, hvala partnerima, bacamo se na instalaciju Windowsa, samo da kutijica pobeli, sad još uvijek zelena. I došli smo do kraja ovog videa, nadam se da vam se dopada. Kompjuter je fenomenalan, prolazi sve testove. Kao što ste vidjeli, tu je Cinebench, tu je Unreal Heaven, to su testovi koje uvek sprovodim. Cinebench R23, malo više Gigabyte procesor. U naravno gamingu će te temperature biti malo niže, vidjeli ste da to nagurava ide oko 88 stepeni. Sve je to ok, cooler je hladan za ovaj procesor, da li možda bude bolje? Može, ali je i skuplje. Hvala ti, Aleksandre, što si mi pružio poverenje da ti sastavim ovaj build. Vama, ako želite da naša radionica to isto radi, slobodno kontaktirajte nas putem e-maila ili jednostavno putem poruke. A ako imate neke nedoumice, želite da saznate nešto novo, imate neko pitanje, slobodno pišite u komentarima vezano za PC build u okviru ovog videa. Hvala vam, vidimo se uskoro. Ćao!